Slušaj vamo, Šapke, sada kada dobiješ platu, ostaviš 1000 dinara sa strane, a za resto odeš do Mite dilera i kupiš malo da imamo za praznike, da se veselimo, dobro? Pa ovo su mi najcrniji dani u životu i znaš da treba da kupim televizor. Televizor? I? Gde ćeš da ga uključiš? I da nam stoji tu, da nam skuplja prašinu i ovako živimo ko u svincu. Ne briniti, uključit ću ga kod komšije, obećao mi je. Kod komšije? Uključit ćeš ga kod komšije? Evo ti tvoj komšije, evo ti. Evo ti tvoj komšija. Kako? Pa čoveč je bio zdrav ko dren, imao je dobio diplomu za zdravlje. A? Ne znam ja. Kako si rekao, kod Mite? Da, kod Mite Balije.